Pa da napomenem da smo vrtić Bambi, koji je u tom trenutku bio novo izgrađen i otvorili 2005. godine, a da se mi iz gradske uprave trudimo da svake godine permanentno ulažemo u sve objekte vrtića, dakle da ih popravljamo, da ih dograđujemo, da ih doterujemo i da oni budu u dobrom stanju za korist naše dece. Pored vrtića Bambi, koji je u 2005. godini bio 300 kvadrata, sada smo dogradili negde oko 100 kvadrata prostora, negde ulaganje oko 3,5 miliona dinara, ali ja gledam i objekat Lane, koji je isto u dobrom stanju i stalno se ulaže u objekat Lane kao centralni gradski vrtić. Ne samo asfaltiranje staza, nego i dogradnje arhiva, sređivanje fasade, uređenje unutrašnjih prostorija. Pre neku godinu smo ih priključili na gradsku toplanu, tako da je i grejanje sada mnogo bolje, izbacili smo lož ulje. Ali ono što će biti glavno u ovoj godini jeste dogradnja prvomajskog cveta. Tamo će se dograditi 400 kvadrata prostora namenskog za dečji vrtić. To je dakle kompletno nov objekat Bambi. Možemo da kažemo da ćemo tom dogradnjom dobiti još jedan novi vrtić. To radimo zajedno sa Ministarstvom republičkim, ja se zahvaljujem na velikoj pomoći i nadam se da ćemo na taj način eliminisati liste čekanja. Malo je čudno da nam pada natalitet, želimo da raste, a da imamo liste čekanja, ja mislim da ćemo biti jedan od retkih gradova u Srbiji koji ćemo eliminisati liste čekanja. Ono što će biti problem, i apelujem na neki način na razumevanje na državu, jeste da mi dograđujemo vrtiće, ali ako ne skinemo zabranu zapošljavanja za vaspitačice, ko će se brinuti o toj deci? Ali to je problem koji će se rešavati u narednom periodu. U svakom slučaju mislim da deca u Pirotu imaju kvalitetne i lepe uslove za boravak u predškolskoj ustanovi. Imamo još neke ideje o izgradnji još nekih vrtića, ali o tom potom.